Mi je nešto čudno, kad se setim tako, znači kad sam bila mala. Baš me uplaši. Sve imam neke osjećaje ko da se nikad nije ni dogodilo. I to što se kao sećam. To su sve neke gluposti. Šta hoćeš od mene? Šta hoćeš? Pa što si došla? Čovjek se ovde davi, a vi mi kažete popio čaj od kamionice. Stvarno ekstra igraš. I ti ekstra igraš. Imaš neko pivo? Ali ja njega volim. Šta mu bre voliš? Jebo bi te nakecali, pič. Ti samo uništavaš ovu porodicu, eto šta radiš.